E sad ja ne znam da li je to negde u našem genetskom kodu ili su hormoni u pitanju, ali mi dame uvek težimo tako nekoj takozvanoj perfekciji, da izgledamo što bolje, da uvek spremno da očekamo leto. Iz toga ćemo u narednim minutima razgovarati upravo na tu temu. Konkretno kako se možemo trajno rešiti suvišnih tlačica na telu, dakle gde god želimo, a to jedino možemo postići epilacijom, za koju ja verujem da je dosta vas i čulo. Međutim, ja bih volila da se u narednim minutima upoznamo malo bolje sa ovom, ne samo terminologijom, nego i ovim postupkom. Jel da? I na moje veliko zadovoljstvo došla mi je doktorka Marija Galo ispred najpoznatijeg zapravo brenda, u pitanju je španski brend, upravo u oblasti epilacije, Novelo. Dobrodošli, doktorka, pre svega u Zrenjanin i u Vikendicu, s obzirom da nam dolazite iz Beograda. Ono što je zanimljivo našim gledocima odmah na početku da kažemo jeste da ćete 4. jula, dakle u četvrtak ovde u hotelu Vojvodina u Zrenjaninu održati zapravo jednu prezentaciju, jel da? Gde svi oni koji su zainteresovani da uzmu franšizu ovog brenda ovde, mogu čuti sve detalje o tome. Tako je, da, upravo, to je, da kažemo, povod našeg dolaska u Zrenjanin, da najavimo to gostovanje i da pozovemo, naravno, sve zainteresovane da nam se pridruže, da poslušaju malo, da kažemo, još detaljnije o našem brendu i o fotoepilaciji. Upravo to, ja bih volila da ih malo danas pričom zaintrigiram, ali da? Da dođu. Naravno. I na tu prezentaciju. Verujem da je dosta, ja kažem, žena, ali sigurno da imate i muškarca, dakle, kao korisnike. Ima muškaraca čak sve više, da. Eto, da. Sad već možda i 30-40% klijenata upravo pripada, da kažemo, muškoj populaciji. Većinom su sportisti, zbog svojih prosto potreba, ali delom su i momci koji prosto rade to radi lične higijene, danas je to već svrstavo ličnu higijenu, deo ljudi koji recimo priprema kožu, odnosno regiju kože za tetovažu, tako da i tu ima dosta muškaraca. Tako da velika, da kažemo, brojka je muškaraca kao zadovoljnih korisnika naših usluga. E sad verujem da je dosta ljudi čulo tako za termin epilacije, odnosno za trajno uklanjanje dlačica, ali koje su to negde, ajde da kažemo, predrasude sa kojima se susrećete vi u ovom poslu. Svi misle da je to kada jednom tako skinete dlake sa odlađenog dela tela, regije, koje god, je to za uvek. Pa nije za uvek, da, kakvom god vidu epilacije da se izlažete, u pitanju je znači dugotrajna epilacija i u pitanju je nešto što je potrebno održavati. To je najčešće na godinu dana ili na 6 meseci, ali prosto nikada ne možemo da kažemo da smo sada uradili, da smo mirni za uvek, prosto neophodno je neko održavanje u nekom periodu. E sad, ko su dobri kandidati za epilaciju? Ko se može da vrši epilaciju? Pa, kod nas u centru apsolutno svi, nema nikakvih, da kažemo, kontraindikacija. Naravno, većinom su klijenti žene nekih srednjih godina, to je najveći broj klijenta, ali prosto imamo i decu, najmlađa devojčica koja radi epilaciju ima 7 godina, imamo muškarce različitih uzrasta. Znači, apsolutno je bezbedno, zdravo, dozvoljeno. Da, apsolutno. Ja zaista nisam se susrela ni s jednim klijentom koji apsolutno ima, da kažemo, kontraindikaciju za rad, izuzev, eto, ljudi koji prosto pate od epilepsije zbog samog svetlosnog efekta, to je nešto što mi ne možemo, na što ne možemo da utičemo, i regije koje su konkretno u ovom trenutku pod nekom određenom kožnom bolešću koju mi prosto ne bi trebalo našom svetlošću da tretiramo, i to čak možemo da radimo i kod te osobe, samo ne možemo da tretiramo konkretno tu regiju. Dugo je recimo bila isto fama da se leti ne radi, da ne može na preplanuloj koži. Kod nas se radi i u toku leta, može i na preplanuloj koži. Neko ko je došao s mora pre 2 dana, apsolutno može da dođe. Takođe, većina žena se uvek seti kasno, ono, pred leto je već malo i dobiju. Sad bi mogla, ja. Već dobiju malo boju i tako dalje, i onda već bude kasno za laser. Tako da kod nas i to može. Takođe i svetlije dlačice se rade nego što su to radilo nekada na klasičnom laseru. Tako da prosto zaista nema nikakvih, da kažemo, kontraindikacija i ne postoji niko ko je, da kažemo, kom je zabranjena epilacija kod nas u centru. E sad, znaš kako, mi često hoćemo neki instant efekat, ili tako, odmah sve da se vidi, mislimo dovoljno jedno, dva puta dodamo, ili tako, na epilaciju i sve će da se sredi, međutim to baš ne ide tako, jel? Pa znate kako, prvim tretmanom već nekih 70-80% dlačica možemo da očekujemo da će nestati, odnosno da će se to znatno prorediti. Naravno, već narednog tretmana te dlačice sporije rastu, to što je ostalo je svetlije i tako dalje, ali prosto jako je teško i jako je malo ljudi koji su već posle jednog samog tretmana bili zadovoljni, to je baš retko. Verujem da jeste individualno, ali otprilike, eto da kažemo, koliko je tretmana potrebno. Pa nekih recimo 6 do 7 puta, ali zavisi zaista, neko stvarno bude srećne ruke pa završi za 2-3 tretmana. Tako da prosto individualne su razlike, čak i na jednom telu od zone do zone
bude različit broj ovoj zavisnosti koju zonu tretirate, bude različit broj tretmana potrebno. Imali ste dosta posla sad pred leto, pretpostavljam? Da, kod nas je da, baš pred leto dosta se ljudi seti kasno, pa onda kad ne mogu tako, kad već krene sunce i tako dalje, kad već ne može da se radi laserska, onda uglavnom dolaze kod nas. E ono što je interesantno, pomenemo da sede dlake, je li tako, ne uklanjaju se? Ne uklanjaju se, jedino sede dlake se ne uklanjaju, nažalost, zato što apsolutno nikakvog pigmenta nemaju, a pigment, odnosno melanin od laci, je ono upravo na što mi delujemo i što nama pomaže da ostvarimo neki efekt. Tako da, eto, nažalost, samo sede dlačice ne možemo da dajemo. Dobro, zato požurite dok niste počeli da dobijete prve sede. Moja topla preporuka je sad, nećemo danas govoriti o cenama vaših usluga, ali ja sam čula da su zaista povoljne. Jeste, dosta je povoljnije, da, dosta je povoljnije od regularnih cena na tržištu. Verujte mi da jeste, da. Dosta je povoljnije, prosto to je negde i poenta bila novelog brenda, da mi imamo tu univerzalnu cenu za svaku zonu na telu, nezavisno od veličine zone, i prosto to je nešto što je u stvari ovaj brend kao franšizu i kao neki uspešan biznis upravo i probilo, jer ta pristupačna cena je nešto što privlači veliki broj klijenata, jeste niža cena u odnosu na ostale, ali prosto zaista veliki broj klijenata upravo iz tog razloga i dolazi. Da. E sad, Novelo posluje, dakle, u 17 zemalja, da? U svetu preko 1300 centara. Jeste vi zadovoljni u Beogradu kako poslujete i koliko dugo ste? Da, mi smo zadovoljni. Zaista onako vremenom raste taj broj klijenata, prosto jer vi ostajete na tom nekom broju koji imate zauvek, jer dolaze na tih 6 mjeseci do godinu dana, a novi konstantno dolaze. Najviše ljudi jeste, bez obzira na sav marketing, jeste i dalje preko preporuke, jer zaista ljudi onako preporuče jedni drugima, i dosta žena, recimo, koje nisu imale uspešnu epilaciju na nekom drugom mjestu, čak skoro možda možemo da kažemo da i polovina naših klijenata, upravo žene koje su bile negde na epilaciji, nisu imale zadovoljavajuće efekte, pa se sada vraćaju. Znači, popravljate ono što je pokvareno, jel? Dobro. A zainteresovani ste, jel da, i u manjim gradovima svoje franšize? Tako je, ovo je, da, ovo je franšizni brend i prosto trenutno postoji centar u Beogradu i u Novom Sadu, i želimo da naravno svuda u Srbiji svi ljudi koji su zainteresovani da se pridruže našem timu i da rade kao deo jedne ovako velike svetske kompanije, da nam se pridruže i da, eto, ukoliko žele i Zrenjaninu, možda otvore jedan biznes. A kako se tako u uslovima, ali tako, bit će više reči u četvrtak, 4. jula, ali da, u 13 časova u hotelu Vojvodine, dakle sve oni koji su zainteresovani, ali tako, da rade biznis, da posluju sa vama, a ja bih rekla baš jedan lep biznis. Pa ja bih rekla da, jako je jedan fin, kulturan, lep, unosan posao, sam sebe otplaćuje za jako malo vremena, o tome će svemu biti reči, naravno, kada budu došli, ali bit će tamo i konsultanata koji će prosto na tu temu moći da odgovore kompetentniji od mene, tako da će se u tom smislu sve informacije tamo reći i biti izgovorene. Otvoreni smo i za pitanja koja možda budući saradnici naši budu imali, tako da prosto neka dođu. Dakle, sve što budete želeli da pitate ovu mladu damu, doktor koji ili tako vaše saradnike, u četvrtak to možete učiniti, 4. jula u hotelu Vojvodina sa početkom u 13 časova, kada će vam se predstaviti brend Novelo. A vama, doktorka, hvala puno što ste danas bili naše gošće. Hvala.